Na prestižno međunarodno takmičenje iz engleskog jezika za učenike koji engleski uče kao strani jezik, ove godine je plasiralo se 4 dece iz Srbije. Među ovim mladim uspešnim učenicima je jedna Vrbašanka, pa idemo slikom uživo u to mesto gde nas čeka Aleksandra Dejanović. Aleksandra, reci nam, ko je predstavnik Vrbasa i naše zemlje na takmičenju? Korina Glušac je naša mlada nada. Ona je plasman u finale izborila još 2020. godine, osvojivši zaista izvanredno prvo mesto u Srbiji u kategoriji šestih razreda. Finale je, koje je trebalo da bude održano u Francuskoj, zbog pandemije odloženo za ovu godinu i Korina već za nekoliko dana putuje u Solun, gde će predstavljati i sebe i našu zemlju, a ovoga jutra je sa nam. Korina, najpre čestitam na sjajnim rezultatima. Reci mi, kada putuješ u Solun i da li znaš šta te tamo očekuje? Hvala vam. Putujem u Solun za nedelju dana i stvarno ne znam šta me tamo čeka. Nemam zapravo nikakve očekivanja i ne mislim da ću pobediti, sam se nadam da ću se lepo provesti. To je zdrav stav svakako za jedno takmičenje. Reci mi, Korina, koliko si do sada imala ovakvih takmičenja? Da li je to za tebe nešto uobičajeno i koliko su teške pripreme za recimo ovakvo jedno takmičenje gde će doći deca iz celog sveta, koliko sam razumela? Imala sam dva takmičenja do sad. Nije toliko teško, zato što je to ono, mislim, gradivo šestog razreda, još i gradivo od razreda prije tog. I samo ponavljam da bih se pripremila. A ja sam čula da si ti odličan đak i da si talentovan i za neke druge predmete, recimo za matematiku, to si mi upravo rekla u pripremi ovog razgovora. Kako usklađuješ svoje obaveze? Nije mi toliko teško, zato što sam veoma posvećena učenju i radu, pa samo i to. Da li planiraš da nastaviš da ideš i mimo škole na časove engleskog jezika? Da, planiram da idem na časove sve dok ne položim C2 Cambridge test, ispit. To je neki dugoročni cilj, jel tako? I reci mi sad, s obzirom da su to ocene, odnosno ovo se znanje ne ocenjuje onom ocenom u dnevniku, ne ulazi u prosek, da li je za tebe ono važno i da li imaš jednako motivacije da učiš i za ovo i za one školske obaveze i eto možda šta bi poručila svojim vršnjacima, da li je to neki dobar izbor? Meni iskreno nije briga za ocene, meni je bitno znanje koje ja dobijem u časovima, tako i mnogo stvarno naučim u ovim časovima i jako preporučila bih svim đacima da krenu ovako nešto da rade. Korina, hvala ti najljepše, mi ti želimo puno uspeha u svakom slučaju u daljem takmičenju. A poštovani gledalci, ovoga jutra sa nama je i Korinina nastavnica Gordana Perović, koja je prati na ovo takmičenje u Solun. Evo, gospođo Perović, Korina je dakle bila prva u kategoriji šestih razreda u Srbiji. Koliko je za vas to značajan uspeh i eto, kakvi su vaši utisci o ovom takmičenju? Hvala, Aleksandra. Pa i za mene kao nastavnika i za nas kao školu ovo je stvarno ogroman uspeh. Korina je jedno dete koje je izuzetno vredno, talentovano, puno poštovanja, odgovornost odnosi prema svakom zadatku koju se postavi. Od početka, od dana broj 1, od kada je naš đak, pa evo sve do ovog takmičenja i dalje, ona je stvarno pokazala da zaslužuje samo najbolje i svojim ponašanjem, učanjem, stavom dokazala da stvarno zaslužuje da ode u taj Solun sledećeg petka. Upravo sam htjela da vas pitam i vezano za to takmičenje. Koliko je ono značajno? Da li znate, eto prosto, po težini koliko kao nastavnik ocenjujete koliko je pripreme potrebno za ovo takmičenje i koliko je važno da se jedna ovako mlada osoba pojavi na ovom takmičenju? Mislim da je izuzetno važno, ne samo za nju, važno je i za našu školu, važno je za ceo grad, pa eto i za celu Srbiju. Ona će zajedno sa još troje dece da predstavlja našu zemlju praktično u Solunu na takmičenju. Pandemija je malo promenila sve, ne znamo tačno koliko će se dece pojaviti, sve je pod znakom pitanja do tog sledećeg petka, ali svakako mislim da ono što Korina uradi tamo, da je to ogroman uspeh, da ovaj grad ima čime da se ponosi i ujedno smo sigurni. Mi se vraćamo kao pobednici bez obzira na ishod tog takmičenja, jer stvarno već je odlazak tamo za nas je velika pobeda. Gospođo Perović, hvala vam, najljepše, mi vam želimo puno uspeha. Hvala vama puno. Poštovani gledalci, dakle, čuli ste, Vrbas ima zaista za koga da navija za nedelju dana. Korina Glušac je naša predstavnica i našeg Vrbasa, a i cele naše zemlje u Solunu na takmičenju u engleskom jeziku. Držimo joj palčeve. Za ovo uključenje toliko iz Vrbasa studio. Navijamo za Korinu, eto, nadamo se da će se vratiti sa odličnim rezultatima.